Šta radiš to? Ostavi to. Aha. Ostavi to. Ma. Ne diraj. Tako, gazi. Što radiš? Ne. Što radiš to? Ma. Ne diraj. A. A. Diže stegove, jel? Alo. Udri. Udri ljuljašku. Klackalicu. Bam. Ba. Iš. Šta? Šta? Ptica, da. Gdje ćeš? Gdje ćeš, gade? Ma sad ću ja tebi dati. Ma sad ću ja tebi dati. Gade, jedan. Va, va. Šta radiš to? No. Gdje ćeš? Aha, hoćeš s druge strane. Ajmo, hoćemo kući.